Neki od njih su punoletni, a neki to uskoro treba da postanu. Povezuje ih želja da nauče nešto više o funkcionisanju državnih organa. U fokusu radionice u Kikinskom lokalnom parlamentu bio je rad zaštitnika građana. Ja sam sada postala punoletna. Želim da znam kome bih mogla da se obratim u slučaju nekog problema koje ja kao punoletan građanin imam. Osnovna prava su nam prava na školovanje, na obrazovanje, što je i ostvareno i nadam se da će tako i ostati, može neka dodatna prava i to je to. Neki nisu uopšte zainteresovani za ovo, niti znaju da ovo postoji, tako da verujem da ćemo kroz razgovor možda s njima ih malo prosvetliti što se tiče ovoga i kome bi oni mogli da se obrate ako im bude trebala pomoć. Jedan od ciljeva simulacije rada lokalnog ombudsmana je i da se srednjoškolci oslobode određenih strahova i da sami krenu da delaju, ne oslanjajući se na roditelje u procesu rešavanja problema. Mi smo baš koncipiranjem zadataka za mlade hteli baš da njih zainteresujemo na način da oni vide da nije problem, ne postoji problem samo ukoliko rešava naš roditelj ili naš rođak ili naš prijatelj, nego da te probleme mogu i sami da reše. Simulacija rada ombudsmana u Kikindi održana je uz podršku programa za razvoj Ujedinjenih nacija i vlade Švajcarske. Kako je istaknuto tokom radionice, ombudsmani su važni zbog samog funkcionisanja lokalnog parlamenta. Tako je Kikinska skupština uzeta za primer dobro organizovane institucije. Postoji nadprosečna zastupljenost predstavnika opozicionih stranaka u telima i odborima skupštine. S obzirom da je većina veoma dominantna, mislim da je to dobra praksa. Mi ćemo se u buduće truditi da podignemo nivo rada lokalnog parlamenta kako bi on bio što vidljiviji i kako bi se njegov rad na što veći način približio građanima, kako bi odbornici bili u što većem kontaktu sa građanima jer su ih oni sami birali. Za generacije koje dolaze važno je da što ranije počnu da se upoznaju sa svojim pravima, ali i obavezama. Simulacija je dodatno važna ako se u obzir uzme da su u njoj prvi put učestvovali učenici svih kikinskih srednjih škola.